Gospode Bože našo, Ti prinosimo slavu i čast, svete velikomučenice Marine, njeni molit vam primi se milosrdni žrtvu ovu, u nadnebesni svoje žrtvenike. Amin. Ja Ti, mučenici, želom je srdače slavše i vjenčače sjaj, molite sjako Gospodu, pomilovati sja duša naši. Svjatija velikomučenici Marini, milostive očisti množestva, so grešeni. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, da pre svega na današnji sveti dan zablagodarimo Gospodu Bogu što nas je danas ovdje sabrao i podario nam ovaj umilni vetar da nas malo osveži posle ovih tropskih vrućina. Blagodarim danas i braći sveštenicima, ocima koji su služili i sveštenicima koji su pojali na današnjoj svetoj liturgiji. Blagodarim i našem kumu Aleksandru Đorđeviću koji je pokazao veliku ljubav i evo sve nas i sinoć i evo danas ovdje prisutne okupio, pozvao na našu zajedničku slavu svetu velikomučenicu Marinu i pripremio trpezu ljubavi. Blagodarim i svima dobrim ljudima koji nesebično sebe daju i ulažu ovdje u svoju svetinju. Moram da priznam da kao sveštenik svake druge godine ovdje pripremamo slavu i domaćin sam, ali ljudi su toliko dobri da ja ne moram da razmišljam ko će da pokosi, ko će da očisti, ko će da se javi za kuma, nego sve Bog uredi i pošalje, a mi samo ovdje sveštenici okupimo se, služimo liturgiju, pa sam i njima, tim ljudima neizmjerno zahvalan. Znači svima koji dolaze, trude se ovdje, pomažu, prilažu, čiste, kose, travu i svaki drugi posao koji ovdje rade. Blagodarim i svima vama, braćo i sestre, danas okupljenima ovdje, što ste došli da zajedničkim molitvama učestvujemo u evharistijskom ovom sabranju, liturgijskom sabranju, da se pomolimo Bogu, da se pomolimo svetoj velikomučenici Marini, da nas ona sačuva, da bude naša molitvenica pred prestolom Boga živoga. Neka nam je blagosloven današnji praznik, neka je blagosloveno ovo vreme, neka je blagosloven današnji dan i neka ste svi blagosloveni ovdje i svuda, a sada i vazda. Amin. Amin. Po našim starim običajima bio bi red da sada izaberemo kuma, to jeste onoga ko će da se kumuje iduće godine za svetu velikomučenicu Marinu. Bilo bi lepo da se što vas više javi, jer i vama će biti lakše, a i svima nama lepše. Tako da imali dobrovoljaca ili mi da biramo. Evo Ilija Mihajlović, imali neko, kako se vi zovete? Dragana Barić. Marina Vidović. Marina Vidović. Može i Marija. Marija, može Milanović. Željko Lukić. Eto imali, može i Nikolaje i Mira Hinić. Bogu hvala i previše. Neka ste blagosloveni. Evo, ko će da primi kolač? Može, evo vi možete da primi. Kume, čestitajte jedni drugima. Svako dobro vam želimo.
Pera Đorđev. Da, hirurg. Da. Pera Đorđev, subota je bila. Da. Ja vozio bicikl, otišao do penzionera, svi zauzeti stolovi, ja do jata, ajde da vidim do poleta. Gde je sin? I tamo me zadesi to. Ovo me otpremi do bolnice. Fizioterapeut. Pera Đorđev dežurni. Nas primi. I on je lepo namestio ruku. Imam snimak još uvijek. Da. Lom, popravka od Pere. Da. I to ja imam kod sebe. I Pera kaže, ja sam hirurg, ali moj kolega je ortoped, Veselin Popović. Popović. Kostolomac. Da, kostolomac. A ja budala, pre 3 godine imao problem sa nogom. Teo je čizma gips, atrofirala bi mi leva noga, a Branko Milan Pilac mi je lepo stavio samo elevaciju noge, humeral forte, zagruškavanje i to sve. I taj me zezno tada, teo da me zezne, kostolomac. Da. Ja ipak dođem sutradan kod njega, nedelja, on dežuran, on kaže, ovo je dosta dobro, ja ću to da popravim, da izvršim repoziciju. Ja u ponedeljak kod njega, a to je, znao sam i datum, dalje to bio 14. A Pera ne zna ništa sad. Dozvolite. Pera ne zna ništa da idete na repoziciju. Pa ne zna, on otišao posle dežurstva, ovo je sad dežura. I treba da je bio ponedeljak, ne znam datum. 2 dana pre toga Bora Matić, da, šef šestice, da, radna akcija. Aha. Galamio je, pevao je, pričao je i uveć umrao. Kad je točio piće Stevi Bogdanoviću što radi u uvozu, znate ga, što ženio... Znam Stevu Crnog. Druga žena mu je bila Migetova žena Anđelka, Torbaro Miodraga. Da. On je procenjivao automobile. Ne, on je bio... Bogdanović to je. On je bio šef. Pa dobro, moj auto je procenjivao. Tu je bio pokojni Čanković, Žika i šta znam. Da. E, i... On je tada... On je, znači, Migetovu ženu... Anđelku. Anđelku. Prvu ženu Migetovu, on nije imao više, a ovo je Stevina druga žena bila. Ali je bio i Migetov brat. Boža Torbalo koji nam je predao... Da, fiskulturu. Fiskulturu. Jer kad mi odlazimo na studije, on odlazi za Pančevo, a Mige to pravi mjesto u gimnaziji, 57. Da. Mige je bio moj razred u gimnaziji. Jel te? Da. Dobar. Ali je skoro umro... Futbaler, odbojkaš. Da. Teniser. Igro za Vojvodinu. Da. I za Partizan. I za Partizan igro, da, imamo ja... Posle igrao ovde. Da. Mige je bio, baš je bio... Da. I dobar čovjek. I dobro, samo da... Da. I šta repozicija. Repozicija meni postavljena da otiče. Ruka, ovo ono... Pa je radio repoziciju? Pa uradio, pa rasturio. Slušajte samo, molim vas. I ja jedan dan, 2 dana, utorak, žena kaže, ma idi kod Uroša Pešića, koji rade u psihijatrijskoj bolnici, nekada rentgenolog, a sad radiolog, sa... Šta ovdje, da snimite? Da snimi on. Da. I Uroš je rekao, ja ga znam, njegova prva žena Crnogorka, Olivera Vlahović. Iz moje ulice, iz Kordunske. Kordunske 18. 18, tako je. Znam to. Da. I on kaže, sretene, beži ako imaš koga u Beogradu. I ja posle za Beograd, jer imam sestru viša vojna medicinska u Zagrebu, završila sa Dacom. Muća Dragica koja se udala za Šafarika Jarostava. Za Šafarika, da. Kome sam ja kum. A žena mu je iz Zagajice. A Šafarik koja što je u Ritu ima radio? Ne, ta je Karel. Karel. Ovo je Jarostav. Ovo je Jarostav. 38. Karel je... A šta je taj Jaroslav radio? Taj brat. Šta je radio? Ne, ovo sam pomenuo da je moja sestra Brucoš 59. 2 godine moja za mene, ja 57. Razumem. A ona je već 3. godina. Da. I odete u Beograd, na VMA. Jer sestra radi u regionalnom centru Karaburma. Spasović, čuveni lekar. Hirurg koji je oterao Dođavola i Sidora Papo. Da. I on ga prebaci u regionalni centar Karaburma, Severni bulevar. I sestra kaže, dođi kod mene da pomoći. Ja sam kao vojnik bio u Karaburmi, u bolnici. I ja kod njega, i šta radi? Spale, divan čovjek.
onog jevrejina otero dođemo. Da, Isidora. Da, Isidore. On kolegu. A on ga najurio sa VMA. Kolegu, Isidore. Bio dobar hirurg, Isidor Papo, načelnik VMA. I on kaže ovako. Živko, Jankule, molim vas, ispravite tuđu grešku, spale i potpis. I ja odmah na VMA. On je na VMA. Jer on je radio na VMA protiv. A Janko i Živko, Zečarac, ja šaljem pozdrave Miodragu Vidjeroviću, jer je on Zečarac. Ozbiljno, što je bio direktor škole. Da bome, Petru. Koji je Dejana primio kao profesor engleskog. Da, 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 da. On bio moj direktor. Tada je bilo u Konkordiji. Da, i to je bila Olga Petru. E, i znači šta se dešava? Da Videnović pozdravlja ovog, Zečarca. Prvo, kad je ovaj čuo da sam ja iz Vršca, on kaže, moj zemljak treba da je u Vršcu Miša Videnović. I kaže, pozdravite ga. Ja pozdravim onda Žigu Jankovića. Da. I to su bili, to su bile veze. Da. Veze. I šta se desilo? I popravljaju. Ja kad sam došao, tamo on kaže, znate šta, sretene. A tada lepa Brena peva pesmu Sitnije cile sitnije. A on kaže, ovo je sitnije cile sitnije. Ovo što mi je uradio hirurg Pera Đorđević, odlično. Mi to operaciju ne može sada uraditi. A ovo što je uradio taj ortoped vršački, to je, sačuvaj Bože. Sad ćemo da uradimo operaciju i tako sam operacija. Jesu ovo njihovi šavovi? Da. Da. To su njihovi. Onda sam saznao da je ovo radius, ovo ulna kost. Vama izgleda kao da ste na Kopaonik krenuli ili na Zlatibor. Pa vidim, gospodine, već farbu. Farbu je stekao, Boga mi. Dobro je, sve najbolje. Dobar dan, šta je? Došla rumunska ekipa. Gosti iz Rumunije, vidim ja gosti iz Rumunije. Iz Arada. Iz Arada, iz našeg prijateljskog grada. Tako je. Eto, vidite. Univerzitet Vasil Goldiš. Univerzitet je stigao da vidi. A mi smo zbratiljeni s njima naša škola. Eto. Hoćeš s nama gore do kule? Sad ćemo mi doći gore. Ja i profesor Rašajski dolazimo gore. Ona može nešto reći o kuli. Pa evo, profesor Rašajski, ministar. On će biti tamo gore. Sad ćemo mi doći. Idemo da vidimo. Evo, malo da se... Pozdrav, pozdrav. Da se gospoda sklone, pa ćemo da se vidimo na kuli posle. Je li nešto put proširiva? Nije. Sve je ostalo po starom. Sve po starom, Rupčani. Sve po starom, ali dobro, jednog dana će to da... se renovira i ove serpentine će biti staza zdravlja. Pa šta fali? Je tako? Je li ista ekipa radi, jer oni se drže... Da, sad ćemo da vidimo. ...se drže rokova, dogovora. Drže se, da, samo ova kiša ih je malo... Omela. Omela ovih posljednjih nedelja. Ali bit će završeno sve. Pa kad stave krov, onda neće biti problema. Onda ne. Da. Krov će da ih štiti. Ovdje se razvilo, Boga mi, ovo gradilište. Da, sad ćemo da vidimo. Kamenje stiže preko rama. Eto, polako. Polako. Ovdje je gužva još. Ovdje je gužva, Bogu. A dobro što je gužva. Pa pravo. Kažete mi, imate vi posla ovdje? Pa obraćaju se za priključenje vode, pa rešavamo taj problem. Znači, od rezervara ovdje, tako? Biće komplikovano. Biće komplikovano? Pa da, malo nezgodna situacija, ali rešit ćemo nekako. Pa eto, znači, jednog dana će morati ljudi ovdje da se osvežavaju, da piju
Pa, koliko vidim, uskoro će to biti. Za godinu dana, druga faza projekta S restoranu, valjda, ili tako? Da, voda će morati da stigne, hteli ne hteli, ili tako? Ok. Dobro, što se tiče ovog grada, ovolikog, tu radite, premrežavate. Nije mi jasno, šta u svakoj ulici kopate, kad je grad već imao vodu, imao kanalizaciju, imao gaz, šta kopate, šta zamenjujete? Znači, u gradu imamo otprilike oko 150 km ceo voda. Da, ulične. Dobro. Oko 70 km te mreže azbest cement. A znači, to je... Znači, koristimo svaku priliku kad se otvori bilo koja ulica, znači kad se stvore uslovi neki, da zamenimo postojeće azbestcementne cevi novima. Znači, te azbestcementne cevi imaju svoj vek i taj vek je... A i znamo... Nije pri kraju, ali... Da, a i znamo otprilike da te azbestcementne cevi u onom smislu zdravstvenom nisu baš najpogodnije. Ne, dokazano. Nema tu problema, znači azbest je znači loš po zdravlje u situaciji kad se udiše. Kad se udiše samo? Da, znači ne. Znači kuće od azbesta nisu baš pogodne. Pa nisu tako pogodne, nisu pogodne te ploče, znači nije pogodan rad sa njima, sečenje. Znači, to je ono što nije pogodno sa njima. Azbest je takav, kakav je vi koristite, znači svako otvaranje kolovoza, svako otvaranje trotoara, da to u stvari da vaše dobro delo, je li tako? Da. To vas niko ne tera da radi. Da, znači to nije... To ulažete vi svoje... Ulažemo svoje sredstva. Svoja sredstva. Znači nekad se ti troškovi podele sa gradom, znači što se tiče izrade kanalizacije, to je samo doprinos. Po pitanju vode samo doprinosa nema. Da. Znači i radimo, najčešće kombinovanim sredstvima budu i kombinovane sredstva grada i komunalno preduzeće. Komunalno preduzeće. Pa dobro, znači, Vršćani se pitaju zašto tako se užurbano menjaju neke cevi koje su godinama tu već postojali. Svaku priliku koristimo, znači što više da uradimo, znači što bolje instalacije da budu posle toga. I vama dobro dođe, je li tako? Dobro dođe. Za održavanje će biti lakše. Za održavanje polietilen je mnogo zahvalniji. Bukvalno smo imali u Žarka Zrenjina ulici i Miloša Obilića, ja mislim, jedan kvar do sada, od kad je urađeno. Znači, nemamo da, neka sigurnost postoja. Azbest cementne cevi imaju spojnice na svaka 4 metra i tu imamo problema, non stop imamo kvara, agresivna je podzemna voda u gradu, zavrtnji se bukvalno nestanu. Da, oni se pojede ih, što kaže... Da, znači ima tu lutajućih struja, agresivna podzemna voda, znači oni jesu. A u gradu ima, znači, 70 km azbest cementnih cevi još. Mislim, sredstva za to koje su potrebne... Da, ali ja sve pamtim, na primjer, ovu glavnu... Jer nema slučajno problem sa ovim. Ja pamtim da je taj glavni cevovod od Pavliša potpuno azbestno cementni. Ne. Znači, ima jedan koji je azbest cementni, a ima jedan koji je liveno gvozdeni. Aha, znači ima neka alternativa. Da, znači imamo dva cevovoda. Znači, u slučaju havarije na jednom, radimo opravku, pustimo druge u pogon, na ovom radimo opravku i grad ne osjeća to. Znači, to je neka kolaterala u stvari. Znači, od Pavliša prema Vršcu dva voda su tu i znači nemamo problema i kad imamo havarije na tim većim vodovima. Mislim, to je dosta retko. Na to se mislilo. Da. Na mislilo se. Imam veliku čast i zadovoljstvo da vam predstavim jednog čoveka koji je došao u ovu našu prodavnicu ovde gde svašta možda kupiš. Nećete da verujete, po drugi put među nas Vrštane moj tata, Jovan Sterija Popović. Zdravo, tato. On sad malko ćuti i kaže da je ljut na nas Vrštane. Zašto? Pa šta ja znam, sad će da vidimo, ako uopšte hoće da nam kaže. Lepo je da si došao.
Pazite ovako, on je eto mene kao napravio, kao Vinka Lozić, razumeš, jednog dana iz pera njegovog me napravio, bez majke, istina, što znači da mu ja dođem kao van materično. Ali nema veze, ja ne znam, tato, da ti kažem, ja ne znam zašto si ti mene napravio i šta si ti teo. Možda si teo da budem, ne znam, neki, ne znam šta. Ovako sam ispao neki polupesnik, polu umetnik, polu muzičar, polu doktor, polu naučnik i cela pijanica. Ja znam da to tebi sad nije drago, a šta ću? Zašto sam postao pijanica? Pa možda zato što i ti ćutiš sad. Razumeš? Jer džabe si ti pisao. Ti si pisao svašta za svoje vreme, ali izgleda da nije imao ko od vrštana da čita. Razumeš? Kažu za tebe da si pisao komedije. Pa ne bi ja rekao. Ja bi rekao da su to tragedije. U stvari ti nisi neki pisac, ako ćemo tako. Ti si više neki vidovnjak, razumeš? Jer ti si znao u ona vremena šta da pišeš, kako će da nam bude danas. Vidim ja da ti ćutiš i da nećeš reći da mi kažeš, a nemoj na mene da se ljutiš. Ja sam uradio sve što si mi ti napisao i ja te molim, evo vidim da si se spremio, napiši šta ja dalje da pričam ovim našim vrštanima, razumeš? Ako će neku uopšte da sluša ili ne daj Bože pročita. Ovako, ja imam jednu ideju, dok je ovakva situacija da te ne uznemirava. Ti ćeš sad da budeš ovdje kod nas u ovu našu prodavnicu, razumeš? Pa ko kako dođe da te vidi, ako hoće da te vidi, a hoće, može, na primjer, eto da se slika s tobom, da udari neki selfie, pa šta fali? Jer gledaj ovako, i ti, a Boga mi i ovi naši vrštani, možemo samo da se slikamo. Međutim, mi nismo pomenuli šta je taj, kako funkcioniše taj univerzum sa tih 120 milijardi galaksija. Tu treba da bude neki jako pametan čovjek. Da, da. Ej, ali pametan da ima pare. Po meni, ako uzmemo u obzir da na ovoj planeti su živjeli razni narodi, razni gospodari sveta, svi su imali razno razne vere, imali su svoje bogove, što ja ne isključujem da ti bogovi nisu bili vanzemaljci. Ja sam rekao da mi treba da budemo približno sa tom civilizacijom, ali ne, ne mora da znači. Možda je neka planeta se brže hladila, brže dobijala uslove, i to je možda dobila za milion godina brže od nas i oni mora da su sad jako napredni. No, idemo dalje. Ko jedina, po meni, jedina idealna stvar u ovom kosmosu, to je taj kosmički zakon. Ništa drugo nije idealno. Kažeš, ovo je belo. Nije. Pitanje. Nije. Ovo je, ovo nije. Nema idealne stvari, osim kosmičkog zakona. Tu sve funkcioniše kako treba. Sve. Čak i ovaj život na ovoj planeti. Svaka biljka, svaki crvić, sve ima svoju namenu. Ulogu, da. On je tu stvoren na neki neobičan način. Dobro, naša religija kaže Bog je to sve stvoren. Da, da. Ja se slažem, Bog. Ali ne onaj Bog kakvog nam uturavaju. Taj Bog, koga ću ja da nazovem, ja ga tako nazivam stvoritelj univerzuma, tako je. Da li je on živo biće? Ako jeste, da li on liči na čovjeku uopšte? Pitanje. Ili je neki aždaja i tako dalje. Drugo, da li je to neki kompjuter, da li je to neka mašina, da li je to neki skup čipova
da li šta je, mi to još ne znamo, ali nešto postoji ko rukovodi svim i svačem i on ne mora da ide da stvara onog mrava. On je to ovako uradio, to je potrebno i gotovo. On je stvorio bakterije. Ako se sjećaš onog prvog filma nekada po Žilu Vernu, Put na mjesec, prvo što su putnici napravili, to jest su bakterije nabili u teglu da odnesu na mjesec. Znači, on ne mora da stvara pojedinačno. On samo ovako, recimo, stisne dugme tamo ovo ono i stvara se ono što treba da se stvori. Gotovo, to je za mene. E, to je za mene Bog. Neka izvine svi. Da, da. Ja poštujem veru mojih dedova, slavim slavu i sve to u redu je, ali ne mogu da prihvatim da taj stvoritelj meni bude nacrtan kao jedan simpatični čičica sa kovrđavom kosom i lepim brkovima. Ne može. Nije sigurno, a verujem da je čak i nesigurno, da je on uopšte živo biće. To je neka mašina, neki aparat, neki kompjuter, neki ko zna šta je. A kao smo prošli put nešto govorili o tome... I taj upravlja našim životima. Apsolutno, preko svojih saradnika. Jedan od saradnika, po mojoj teoriji, je voda ovde. Voda koja je prisutna i pod zemljom, i na zemlji, i u vazduhu. I povezana je. Ona sve zna, ima svoje klastere koji imaju 30 miliona memorija. I onda ona radi sve to u skladu sa centralnim kompjuterom. Ona nagrađuje, ona i kažnjava, voda. To smo jednom pričali. Nagrađuje žetvama, nagrađuje svim i svačim gde se zalivamo. Kažnjava poplavama, je tako? E, kažnjava nas i cunamijama i poplavama i sve. Jer upozorava čovečanstvo, čuvajte vašu maticu planetu. To je nečije vlasništvo. Od onog gore. Onoga gore. I sad, gore ili gde to ti je kao gore. Recimo jedan čovjek ima više salaša, više farmi i sada on, to je njegovo vlasništvo, on brine o tome. Možda on nema nikakve koristi materijalne, jer ja i ne verujem da za napredni svet postoji materijalna korist. Mislim da njemu to uopšte ne treba ništa, nikakve pare, nikakva ni moć, samo napredak celog univerzuma. I onaj sada, na jedan put se nađe Homo sapiens koji radi na tome da se planeta uništi, da se voda zagadi. Voda se bori, ali kad ti njoj non stop sipaš neke hemikalije unutra, ne može. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? Ali ne makar kakve viceve, gledaj! Jel komšija? Pita Panta Lolu. Šta radiš to? Pa kaže, sadim vinograd. A kad će da rodi to? Pa kaže, za 3 godine. Pa što ne sadiš za 3 godine, ne sad? Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Thank you.
A, devojke, šta su one? Šminkerke? Plesna grupa. A, plesna grupa? Plesna grupa. Plesna grupa, pravimo izvođače. Znaš, odlično. Odlično, plesačice. Da. A kaže, vi se samo gledate, vi se ne slušate. Tako je. Tako je. Pa, dobro. Na sceni se samo gledate. Na sceni se gledate, a možete i da pevušite u sebi. Uvek. Je li tako? Da. Na sceni i van sceni. Na sceni i van sceni. Jeste vi dobro? Odakle ste vi? Iz Beograda. Iz Beograda? Plesna grupa Urban Dance. Urban Dance. Da. To znači gradska neka varijanta. Modern ples, da. Modern show dance. Ples. Show dance, to Beograđanke. Odlično. Koliko vas ima? Dve. Miro. Miro, nemoj na radnom mestu da pušiš. Miro. Ovo je pauza. A pauza, dobro. Jer vas dve imate neke koreografe, imate neke... Mi smo koreografi. Vi ste koreografi, vi ste zoografi, vi ste sve, sve. Svoje. Je li tako? Yes. Je li tako? Dobro. I probijate se polako na tržištu. Da. Hm? Da. A šta ste po zanimanju? Pa ja sam koreograf i trener, ali isto. A po zanimanju student pravnog fakulteta. Četvrta godina. O, bit ćeš ti da. Dobra pravnica. Pravnica. Pravnica sa iskustvom. Jeste. Estradnim. Estradna pravnica. Estradna pravnica. To još uvijek ne postoji. Eto. Estradna pravnica. Znači, šta znaš, možda se to dogodi. Ima ovde jedna... Ova šefovica od ovog postavljenog stola je cvećarka. A šta ste vi po zanimanju? A ja sam to što radim. Aha, to što radim. Da, ja sam to što radim. A šta ste i koleginice? Dizajnerka. Dizajnerka? Dizajner? No da, to se odlično. A ko vam dizajnira frizure? Frizure same osmišljam. Same? Da. Sve same radimo. Sve same. Mi to sve same. Dobro, lepo. Lepo, radite sami. Znači, sviđa vam se naš styling. Styling, vidjet ćemo vas tamo i hvala na puno. Bini, jer ta, koga pratite? Pa sve izvođače, ove moderne, da, jer folklor prati ove, kažem, dvojke. Dvojke, da. Da, dvojke, to ono kose, da. 1, 2, 3, ali vidjet ćete svakako biti... Ali vi menjate styling? Menjamo styling, menjate. Da. Za svaku emisiju posebno styling. Lepo. Hvala. Ajde, ako budete ovako na vrhu, estradno mi jednog dana, pa da gostujete i kod mene. Hvala. Hvala, doviđenja, prijatno. Ćao. Mile davne, usno mene, prošli život svoj. Evo, epicentar Vršca, baš tako može da se kaže, i ovde treba da sad ljudi pređu preko pešačkog prelaza. Kako i na koji način i sa kakvom obućom. Epicentar Vršca, evo i oglašava se i zvučno i na svaki drugi način. Kalimero! Kalimero! Ne mogu da pređem ovde. Pa dođi, dođi nešto da mi uradiš. Ajde, ovde ću još nekako da preskočim. Eno, zeleno. Ovde nekako preskačemo. Ali ovde, tu ćemo morati da plivamo. Šta se radi? Otpušavanje. Otpušavanje. A kad se zapušilo? Od ovo malo kiše se zapušilo. A? I tako su, stalno. Kad god je kiša, ti otpušavaš. A? I šta ima unutra? Pa lišće. Lišće? Ovde baš i nema neka šuma. Gospođer, može ovuda? A ja ne mogu. Što? Probajte ovuda ako može. Morate okolo. Morat ću. Ali morat ćete okolo, da, ali redi ovuda da se pređe. Da vas ne kazne. Samo ovaj put ćemo da zaobilazno. Samo ovaj put zaobilazno. Kalimera, evo, krenula je. Pa ću.
Evo ga, vrtlog. Izgleda da će da se potrefi. Potrefio si. Ovaj prelaz ima, evo ga čovjek s čizmama, evo ga. Dobro je. Bravo majstore, ti si došao s čizmama na vreme. Da. Mogao bi meni da pozajmiš. Da pređem ovdje. I tako stalno, jel? Kad god je kiša. Pa mora se. A? Pa mora se tako. Mora se. A dobro, evo vidiš. Sad smo oslobodili pešačke prelaze. Evo da brineš, a? Tu je majstor. Majstor Kalimero oslobodio pešački prelaz. Ono i onaj tamo je sad bolji. Pa ćemo i tako da rešimo. Krenula i tamo. Rešit ćemo i taj problem. Vidjet. Ajde da rešimo to pa da ovi ljudi mogu da... Zatvori tamo. Zatvori ti ovamo, idemo da rešimo Kalimero ovamo. Mada tamo ide bolje nekako sad. Evo krenuo je, to je ovdje bilo. Samo treba da se izvadi ova. Možeš Kalimero? Odlično. I tu je neko lišće zapalo. Jeste. A? Svega ima. Dobro je. Tu je lišće, neke kaptice, neki otpaci. Dobro, vi ste na vreme, ovo, čim je stala kiša, počeli da reagujete, je li tako? A, da. A ovo je znao. Baš to? A? Okay. Deo, mora se izbaci ovamo naprijed, loš? Ne, ne, ide direktno, ne, ne, u kanalizaciju. Dobro, operacija je završena uspešno. Da. Sad možemo i bez čizama da prođemo ovdje. Sad možemo, pešačka zona je, pošto počemo. Dobro, ide. Dobro, sad ide. Ali gledaj šta je blato, to bi moglo možda da se izbacimo. Nema, opet će ga vratiti. Pa ne. Opet će ga vratiti ponovno. Pa ne, možda da stavite u ovaj, u kolice, da. U kolice to je višak. To će vam pravi probleme i drugi put. E, dobro je. Akcija uspjela. Akcija je uspjela. Kalimero, znači kad god se grad poplavi u ovom samom centru, epicentru, tu si ti. Dobro je, fontane? Šta je s fontanama? Su završile karijeru za... Nije, još se pere. Još se peru. Dobro, sredit ćeš ih, opet ćeš ih. Da, sad ti kiša malo pomoći. Da, kiša. Onda opet staviš onu foliju, jel' tako, slamu. Da, ima, da, slamu, da, zaštitu. Da. I onda da prezime kraj, zimu. Kad je kraj sezone. Kraj sezone. I onda ih puštaš opet na proleće u... Opet u rad. U rad. Da. Jesi, o svim fontanama ti brineš? Da. O svim u gradu. Koliko ih ima? Tri. Tri, a ovu ne računaš u parku? Da. Ta ostaje onako kako je. O. Ovdje, oni su tamo zaduženi, ne znam. Ti znači ovima u gradu brineš? Ovdje, ove dve i ova česma, treću. Mm-hmm. I česmu ovu, jel, za ovu pijaću vodu. Dobro, Kalimero. Ja te pozdravljam. Ostaje nam da se vidimo onda jednom drugom prilikom. Znači. Ajde, živjeli. Ajde. Mile davne, usno mene, prošli život svoj,